Dobro večer svima, dobro večer na specijalni Zoom. Večeras pričamo o Zinzinu i pričamo o iskustvima koje nam donosi kompanija Zinzino, koja nam je donela u stvari. Ono što je ključno za Zinzino, a to je da inspirišemo promjene u životu. To jest, nadahnjujemo ljude da već ono što su znali i negde primene i da naprave korak dalje, to jest da donesu odluku i da otklone dilemu da postoji nešto dobro što im može promeniti život. Jer menjajući živote drugima, menjamo i svoj, postajemo bolji ljudi. Kompanija Zinzino je osnovana 2003. godine. Vlasnici kompanije su gospođa Hilde i Orion Sale, koji su kao mladi bračni par želeli da se ostvare kao roditelji. Ono što se je desilo, 13 pokušaja i razlog odbacivanja ploda, nisu ni bili svesni da se nalazi upravo u jednoj činjenici da je telo pod inflamacijom. Kada su otkrili institut koji im je ponudio mogućnost da saznaju da li postoji skrivena inflamacija u telu, oni su naravno prihvatili. Nakon izazova od 13 pokušaja, ostvarili su se kao roditelji, odlučili su da naučno otkriće, a to je upravo taj test koji su oni napravili, podele sa čitavim svetom. I tada su doneli odluku da do 2025. imamo preko 1.000.000 korisnika koji će vratiti svoje telo u balans. Naravno, od tada je prošlo možda 7-8 godina, na pravom smo putu i ono što nas raduje, da ono što su rekli, to i ostvaruju. Stručnjaka i naučnika se svaki dan povećava. Ja ću da vas zamolim da isključite mikrofone jer se ovo snima, ako nije problem, da ne bi slušali. Hvala vam puno. I misija je da ceo svet vrate u balans. Ono što smo ponosni da o našim proizvodima i o važnosti unosa omega-3 priča i govori se u nacionalnoj biblioteki, medicinskoj biblioteci. Ali ajmo da vidimo ljudi koji su krenuli da dele ovu informaciju sa čitavim svetom, koji su se pridružili viziji da svakog dana pomognemo nekome da dovede svoje telo u balans. I zašto je to važno? Jer kada je telo u balansu možemo reći da smo zdravi. Naša misija je da misiju zdravlja, to jest prenosimo u čitavom svetu. Ciljevi su do 2035. da nas ima 20 miliona, a vrednosti koje gradimo su zajedništvo, inovativnost, integritet, lični rast, prepoznavanje napora i rezultata, priznanja i kaizen. Kaizen je stalno poboljšavanje. To je jedna reč koja je meni bila nepoznata, ali možete vidjeti koju vrednost ima. A ono što nas raduje da integritet znači da ono što kažemo, ono što radimo i ono što pričamo bude i mislimo podjednako. Naravno, jedna ambiciozna i nadahnujuća zajednica koja svaki dan je sve više i više. Kao što vidite na slici, to su normalni ljudi koji se nikada nisu bavili mrežnim marketingom, pojedini jesu, ali su postali deo ove zajednice i ovo je jedan tim ljudi koji je među prvima počeo i verujte da su ljudi koji su 18 godina sa ovom kompanijom. Šta je nama kompanija ponudila? Da nam dokaže kako hrana utiče na naše ćelije.
Mi smo ponudili antiinflamatorni proizvod jer imamo inflamatorni test koji dokazuje da je naša ćelija pod upalom i da možemo pomoći našoj ćeliji. Šta taj test meri? Test meri nešto što ne možemo nigde izmeriti i test nam je navigator koji nam pokaže šta možemo popraviti. Naravno, Balkan Team postoji od 2020. godine, od avgusta meseca i presretna sam da sa svojim mentorima, Jožetom i Anjom Pircom, započeli smo ovu, da kažem, misiju da delimo na našim prostorima, zahvaljujući timu od Vardara pa do Triglava, mojim prijateljima i oni koji su to postali, napravili smo izuzetno velike rezultate, ali rezultate koje ćemo sada podeliti upravo na večeras sa vama. Sa desne strane je fotografija poseta Vitasu. Naravno, svake godine se družimo u Oslu gde delimo najveće uspehe sa celom kompanijom i organizujemo nova druženja. Da smo jedinstvena kompanija koja ima najveću bazu testova, ovo je današnja fotografija, 1.466.269 testova je trenutno napravljena, od toga 97% su u disbalansu. Srbija trenutno ima samo 1500 testova napravljenih. Zašto Srbija? Zato što sam trenutno ja u Srbiji i volim da kažem da je Srbija tek nakon 4 godine dobila mogućnost da otvoreno radi, jer imamo magazin u Srbiji i možemo uvoditi nove klijente i nove partnere. Šta to znači? Ako vidite prvi test, statistika samo u Srbiji pokazuje da smo 100 puta u većem disbalansu nego što bi trebalo, ali smo sretni da je mnogo od njih povratilo balans. Drugi test pokazuje 3,7. Ovo je prosek. Večeras bi voljela da pozdravimo kolege iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i svi koji će se javiti iz Srbije takođe da podele iskustvo sa nama. Dobroveče, Marija Bertić, da li ste sa nama? Dobroveče, jesam. Kako ste mi? Dobro, hvala lijepa. Evo, dobroveče svima prisutnima. Ja sam Marija Bertić iz Zagreba, umirovljenica. U Zinzino sam ušla prije 2 dana je bilo točno godinu dana, što naš prijatelj Željko Lukić kaže, ušla sam u kočiju, on tako slikovito zove Zinzino, znači kočija Zinzino, misleći da ću se malo samo provozati, međutim, kada sam napravila test, situacija se naravno promijenila i do sada sam koristila dopune koje sam mislila da su mi kvalitetne, da mi pomažu u mom zdravstvenom stanju. Kad se nalazite u 65. godini, onda vas muče razne stvari i tegobe. Životna situacija koja mi se dogodila prije 3 godine, trauma, promijenila mi je prioritete u životu i onda shvatite da u stvari najvažnija stvar u životu je život i zdravlje. Znači život i zdravlje ljudi koje volite i vaše, da možete biti tu jedni za druge. Zinzino je došao baš u tom trenutku kada sam ja bila u teškoj životnoj situaciji, popraćeno sa tugom, anksioznošću, depresijom, a to onda naravno iza toga povlači i razne zdravstvene druge, osim psihičkih tegoba i zdravstvene tegobe fizičke prirode, gdje sam se
recimo gušila od raznih alergija koje su mi se dogodile neposredno poslije toga. Jel? Jednostavno, valjda je to psihički posljedica tih svih psihičkih tegoba. Izgubili ste sina u 30. i kojoj godini? 38. godini koji je otišao naravno kao posljedica korone. Ja jednostavno u tom momentu osjećala sam se užasno loše. Naravno i prije toga život mi je donio razne tegobe. Imala sam moždani udar. To je bilo moždani na malom mozgu, koji inače u 99% slučajeva je smrtonosan. Međutim, ako ostanete živ kao što sam ja ostala u 1%, onda ima neke posljedice koje, reklo bi se, kao nisu toliko velike, ali to je da izgubite jako pamćenje, dakle pamćenje i ravnotežu. Dakle, to je bilo prije. A ove sve silne alergije i to sve skupa valjda je posljedica te psihičkih problema. Ja sam se gušila jednostavno poslije korone. Cijelu zimu, znate ono, kašete, gušite se, grebe vas u grlu, non stop ste u tom nenormalnoj situaciji, gdje vam to otežava normalnu komunikaciju. I naravno, redovito se kontroliram kod pulmologa, koristim naravno sve moguće inhalate i otopine sa onim kortikosteroidima i tako dalje i tako dalje. Naravno, prije godinu dana, ja ću skratiti malo moju priču, kad sam upoznala Zinzino, htjela sam si pomoći i krenuti u biti da si pomognem svom zdravstvenom stanju, pa ću početi koristiti da probam te proizvode. Dakle, šta ste očekivali kada ste uzeli? Kada ste napravili test i kada ste počeli koristiti? Nisam očekivala nešto previše. Ne znam kako bi rekla. Očekivala sam ajde idem vidjeti svoju situaciju kakva je, s obzirom da ja sam upoznata sa puno kvalitetnih proizvoda i ne mogu reći da te proizvode koje sam koristila, ja ne mogu reći da mi nisu pomogli. Ja ne znam u kakvom bi ja stanju bila da to nisam koristila. Ali vaš prvi test pokazuje 51:1. Samim tim pokazuje imunni odgovor. To me jednostavno osvijestilo i šokiralo. Znači, onda sam shvatila što sam ja to sve vrijeme koristila. Jel? Vidjela sam da je vrag odnio šalu i naravno htjela sam to i podijeliti sa mojim prijateljima i naravno sa mojom obitelji podijeliti proizvode, idemo svi zajedno si pomoći. Jel? I naravno, nakon 1-2 mjeseca korištenja proizvoda, ja sam koristila ulje, Zinobiotik i Zinoshine 2 puta, a Xtend tu i tamo, ne baš previše, jer sam se bojala kako sam dobila naravno i puno kila u stresu ovome ogromnom. Bojala sam se B vitamina i tako dalje, pa sam to manje koristila. Jel? Ali uglavnom ova 3 proizvoda su nakon 8 mjeseci meni donijela drugi test koji je pokazao 9,4:1. Znači 51. Ali ste pomogli i ostale? Naravno, ali nakon 2 mjeseca korištenja ja sam otišla kod moje doktorice na kontrolu. Ona je rekla, ja sam šokirana. Mislim, kad idem na kontrolu svakih 6 mjeseci, onda to temeljno mjerenje, spirometrija i takve stvari. Ja sam
jednostavno nisam velika zaduha, nisam mogla ništa napraviti od toga. Međutim, stanje je bilo iznenađujuće. Ja sam nakon ta 2 mjeseca i prestala koristiti i te inhalate i sve te kortikosteroide. Nakon 6 mjeseci kod moje doktorice, ona je rekla, ja sam šokirana, vaše astme nema. Bravo. Mislim, ja jednostavno se osjećam daleko kvalitetnije i bolje. To nas raduje i hvala puno što ste podelili ovo iskustvo. Vaši prijatelji ne samo da veruju dokazu, jel? Koliko je vama sada lakše kada ponudite prijateljima da naprave test? Da li prvo preporučujete test i da li znate zašto je toliko vredan test? Naravno, ja jednostavno ne dolazi u obzir korištenje proizvoda prije korištenja testa. Hvala puno. Hvala puno. Ja bi nastavila dalje jer imamo puno ovih iskustava koje želimo da podelimo. Hvala. Još jednom bit će prilike i ponovo da se družimo i očekujemo od vaših korisnika da čujemo još, ali ono što nas raduje da izuzetno veliki broj stručnih lica nam se pridružuje, tako iz Makedonije, tako i iz Srbije. Ja ću pozvati sada Zoricu Kostre, ona je nutricionista, dijetetičar. Dobro večer, Zorica. Pre nego što pustimo... Dobro večer svima. Kako ste mi? Odlično. Odlično. Ja sam čula da je stigao i drugi test, pa ajmo da mi se družimo. Stigao i drugi test. Kakav je bio prvi test i kako to vi koji se tako dobro hranite, lepo izgledate, čuvate svoje ćelije? Pa bila sam jako iznenađena. Doduše neprijatno sa prvim testom, jer smatram sebe osobom koja jako vodi računa o svojoj ishrani, o suplementaciji, o fizičkoj aktivnosti, generalno u tom zdravom životu. Ali bila sam jako neprijatno iznenađena testom, pogotovo zato što sam pre nego što sam uradila test, koristila druge proizvode omega 3 i koji uopšte nisu ni malo nekvalitetni. Tako da to me iznenadilo. Ja znam da je to krio ulje, najskuplje ulje. Ja sam koristila krill oil, koji se smatra mnogo kvalitetnijim od obične omega 3. Znači, mnogo kvalitetnijim. Ali eto, očito nije baš to. Ja sam očekivala da ću dobiti normalan rezultat. I htjeli ste samo da koristite ulje? Da, sada koristim samo ulje. Šta je test pokazao? Posle 4 meseca to se jeste popravilo, međutim nije još uvek ušlo u normalne vrednosti. Posle 4 meseca, što me je još više iznenadilo. Ali eto, ja sam neko ko živi poprilično stresno. Mnogo radim, mnogo se dajem. Tako da ne smatram to nekom svojom manom, nego jednostavno kakva sam osoba. A preporuka je od strane Zinzino tima da se koristi protokol HEALTH. Jer da smanjimo stres smanjimo u stomaku. Ako nadoknadimo 8 prirodna vlakna, ja jedva čekam da to počnete da probate, da koristite. Jer će treći test pokazati ogromne rezultate. Jer hrane za mikrobiom ne možemo očekivati neke ogromne rezultate. Zato se zahvaljujem puno na verenju. Ja znam da veliki broj vaših pacijenata koristi i da imamo rezultate i na kojeg iz Beograda može da vam se obrati za konsultacije i za ostale. Ovo što ću vam sada prikazati je video snimak koji je poslao dr. Angelčo Andonovski. On je inače bio direktor kao lekar, direktor pedijatrijske klinike u Skoplju. Sada je direktor Zavoda za mentalno zdravlje i omladinu mladost. I poslušajte ga. Večer svima, ja sam dr. Angelčo Andonovski,
iz Skoplja, Zavod za mentalno zdravlje kod dece i omladine, mladosti. Zahvaljujem se prvo na poklon da učestvujem na ovom važnom vašem skupu ove kompanije Zinzino koja radi veoma puno godina i koja plasira fenomenalne produkte. Barem u onom delu gde su potrebne i ne samo preparati koji su potrebni za decu, nego i preparati koji su potrebne za odrasle kao što smo i mi. Ono što želim da sa radošću podelim sa vama je da u sklopu u Zavodu za mentalno zdravlje sa mojim timom smo odradili jednu izvrsnu i fenomenalnu studiju, mogu da kažem, koja je baš bila bukvalno sa ciljnim produktima i je bila sa cilju da obuhvati oko 32 dece koji su bili sa problemima. Problemi od tipa mentalnog zdravlja, problemi od tipa govora, problemi od tipu ADHD-a, problemi od tipa autizma. Ono što ću vam ukratko govoriti baš bukvalno zbog poštovanja i vašeg vremena i onoga što trebate da odradite u vezi svih ovih tema, ne samo naučnih tema, nego i tema iz oblasti ekonomije i ono kako ćete sve to bukvalno plasirati i prezentovati svim ljudima ovog sveta, da mogu da kažem da sa zadovoljstvom sam radio na vašim preparatima i navešću samo ukratko neke podatke koje stvarno mogu da sa verovatnošću od 100% da potvrde baš bukvalno kako ono deluje vaši preparati i u kojoj razini. Ukratko mogu samo da ispričam kao jednu baš bukvalnu formulu ili formulaciju, definiciju onoga što znači ovaj preparat omega-3 masne kiseline, odnosno Zinzino produkt Balance Oil. Nama je puno pomogao baš ona razina koju i ono što sadrži ovaj preparat. To su baš bukvalno omega-3 masne kiseline, vitamin D3 i ono što je najbitnije koje nam je pokazalo da naistinu ova kombinacija omega-3 masnih kiselina u dobrom, odličnom balansu postavljeni je korištenje i dopuna sa polifenolima. Kako što već znamo, neću toliko pričati u vezi nauke, da mogu da kažem šta smo mi sve ono to iskoristili i upotrebili. Osim korištenja Zinzinova, odnosno sirupa omega-3, kod neke dece u 10% smo probali da to kombinujemo i sa Viva Plus, odnosno preparatima šafrana, koji su delovali na neki način baš bukvalno smiravajuće kod dece koja je bila sa ADD-om, odnosno ADHD-om, odnosno svim onim problemama iz spektruma autizma, gde imamo najvećih problema u vezi fokusa i percepcije. Ja ću samo kao analizu da potvrdim malo kraće jednu temu koja je nastala na jednom kongresu gde sam i ja uzeo ono učešće da pričam, to je tema u vezi ekranizma kod dece. Ekranizam kod dece je napravio da ova deca dobiju sve one negativne talasi da budu u potpunosti uspavali svoj mozak. Onda smo mi tu dali, moj tim i ja normalno, odradili smo suplementaciju u kombinacijom sa Zinzinovom i Viva Plusom i odradili fenomenalni i dobili fenomenalne rezultate. Šta smo postigli? Prvo smo radili analizu EEG, to je onaj nevrološko snimanje koje nam je potvrdilo da deca u samom budnom stanju oni sanjaju, da imaju prisustvo alfa branu i one sve branove koje njima pozvoljavaju da oni baš bukvalno hodaju i sanjaju. To sam zaključio i dao kao zaključak na tom kongresu, ali samo ću potvrditi da smo to sa 100% procentu potvrdili i mi u našem zavodu. Kao za kraj, moja tema je veoma široka i duga i mogu da pričam mnogo o tome šta možemo da postignemo sa korišćenjem ovih preparata. Vaši preparati su ekskluzivni preparati, preparati koji što daju pozitivne rezultate u tretmanu sve ove dece
sa problemima od tipa mentalnog zdravlja. Neću pričati danas o nevrologiji, ja sam samo rekao par sekvela od onoga što ja radim, a to je nevrološka situacija, nevrološki screening, psihijatrijski screening, psihološki, pedagoški, defektološki i logopedski. U svim tim našim situacijama bukvalno korišćenje ovih preparata kod 32 dece ispitanika, to je bila ta grupa koju sam ja postavio, iako mogu sa radošću da kažem da sam ja samo kao lekar prepisao nad 200 sirupa zinzinova koji se rade kod naše dece. Da li su ti 3-mesečne, 6-mesečne terapije, to ovisi o svemu onomu koje je u stručnom delu mog plana. Zato zahvaljujem se još jednom na učešću u vašem druženju. Zahvaljujem i vašim suradnicima zinzinova koji se nalaze ovde u Makedoniji, da su mi baš bukvalno i oni kao meni moj deo tim. Želim vam fin ostanak, želim vam puno zdravlja, puno sreće i plodnu saradnju. Pozdrav! Naravno, saradnja nastavlja sa doktorom Angelčom. Ovo je snimak od novembra meseca, sve više i više korisnika i dece koje je popravilo svoje stanje. Vidjeli ste kombinacija Vive i balans ulja kako daje rezultate, da se deca fokusiraju i naravno da imaju bar malo bolje stanje. Jer, kaže dr. Paul Clayton, kada sledimo nauku, mi sledimo istinu. Mi ne moramo biti stručna lica kada je nauka potvrdila, a ovakva stručna lica kao i Zorica Kostra što je i rekla, znači svi mi imamo potrebu za omegom, samo je pitanje koju ćemo odabrati. Večeras su sa nama Snežana Bulatović iz Trstenika i Slađana Jeremić iz Niša. Snežana je neko ko je ušao u Zinzino sa razlogom da pomogne svom sinu. Ali nije mogla da se zaustavi. Krenula je da širi informaciju i sa prijateljima i sa rodbinom i voljela bi da podeli jedno iskustvo, ne samo iskustvo sa proizvodima, nego iskustvo i sa podrškom kompanije koja se trudi da nama pomogne da neko ne napravi neki loš potez. Snežana, dobroveče. Dobroveče Tanja, dobroveče svim partnerima i dobroveče svim ljudima koji su prvi put večeras sa nama. Baš tako, kao što si najavila, sad me samo postaklo ovo što je doktor rekao da imamo ekskluzivne proizvode. I zaista jesu ekskluzivni. Evo zašto. To je jedno iskustvo koje je onako, da kažem, vrlo upečatljivo. Zaista imam puno iskustava i sa malom decom i sa nekim ozbiljnijim stanjima i ta zahvalnost koju dobijam, da kažem, od roditelja nakon nekog izvesnog vremena gde su poboljšanja očigledna, gde deca nemaju epinapade, to ne može, jednostavno ne može da se plati. Taj osjećaj koji imam kada mi takvu jednu zahvalnost izraze, ne meni, pre svega što kaže, delujemo, pre svega tu deluje Bog, a onda mi smo samo prenosioci informacija. I hvala Zinzinu na ovakvoj jednoj mogućnosti i na mogućnosti da ja pre svega pomognem, kao što si rekla na početku, svom sinu, sebi i mnogim brojnim, da kažem, ljudima, a tek ću pomagati i tek ću deliti ovu informaciju. Elem, moja zaova, zapravo to je sestra od mog supruga, od ujaka, 52 godine ima, dijagnostikovan je bio karcinom pluća u septembru 2022. godine. Ja sam za tu informaciju saznala krajem novembra i rekla sam da imam nešto što ona mora jednostavno da čuje, a odluka će biti njena. Pokazala sam o čemu se radi, pokazala sam premium ulje, s obzirom da je ono jače u odnosu na balans ulje, znači ima 4 puta više polifenola u odnosu na balans ulje. Zinobiotik, Extend
i Vivu, s obzirom da je bila u takvom stanju vrlo osetljiva i da je bilo potrebno, da kažemo, dati malo podršku i nervnom sistemu da prosto opusti malo, opusti se nervni sistem kako bi što lakše prošla negde kroz cijelu tu situaciju sa kojom se borila. Ona je tada bila na drugom ciklusu hemoterapije, kada je počela sa proizvodima i negde polovinom februara, znači nakon 2,5 meseca je imala prvu kontrolu u Sremskoj Kamenici na Institutu za plućne bolesti. Lečio je inače lekar, odnosno direktor klinike, i kazao je sledeće kada je došao na kontrolu. Ako budeš imala jednu kancerogenu ćeliju, mi ćemo te odstraniti celo plućno krilo. Desilo se to da kada je otišla na kontrolu, odradili su sve te analize i zamislite, ni jedne kancerogene ćelije nije bilo u njenom organizmu. Plućno krilo je Bogu hvala. Terapija je delovala, a njen imunni sistem se izborio. Vrlo jednostavno. Tako je. Sada, znači ona je nastavila da koristi proizvode i evo 10. juna ponovo je bila na institutu i lekar je napisao, znači zvanično je potpuno zdrava osoba. Znači to je jedno fenomenalno iskustvo koje ja zaista onako, naravno, mi ovde pre svega radimo sa proizvodima koji se treba da koriste se preventivno, ali prosto ne možemo da preneverujemo činjenicu da ovi proizvodi pomažu kod nekih ozbiljnijih stanja. Evo, Zorica je, na primer, taj primer vrlo očigledan. Naravno, da se razumemo nešto, u toku korišćenja proizvoda, ona mora jednostavno da promeni neke navike. Promenila je način ishrane, izbacila je meso, počela je da koristi više svežeg voća i povrća, znači pila je smutije i tako dalje, ali je prevashodno jedino što je koristila od proizvoda, to je bio naš protokol Health, znači sa premium uljem. I eto, sada, nešto što je još jednu informaciju vezano za Zoricu je na jednom od nekih kontrola koje je imala, doktorka je izrazila sumnju da bi ona ipak možda malo sad trebala da prestane da pije vitamine i minerale. Smatrala je... To je da prestane Xtend da pije. Da, Xtend. Jer je smatrala da je sasvim dovoljno 1,5 dana koristi, pa ajde malo da napravi pauzu par nekih 6 meseci. Ona me je naravno pozvala, kazala je, molim te, pozovi tvoje doktore, pitaj tamo, raspitaj se dalje. Ja kažem, ne, nemaš potrebe, to su ipak prirodne stvari, ali molim te čisto da imam neku informaciju da odagnem tu sumnju. Ja sam napisala supportu jedan mail, objasnila da osoba dolazi iz Srbije, jer ipak znamo kako se ovde, kako se hranimo, šta je sve koristila, od čega je bila bolesna i tako dalje, i napisala sam da je 10. znači juna dobila zvanično da je ona potpuno zdrava osoba. Stigao mi je mail od supporta u kome su me obavestili da su oni obavestili Balance Team i nakon njihovog odgovora znači šta dalje i kako. Postavili su mi samo jedno pitanje, zašto ja smatram da ona treba da prestane da pije Xtend? I ja sam samo napisala da ne smatram, čak naprotiv, i dalje, bez obzira što nisam niti lekar, niti iz medicinske struke, ali sam preko 20 godina u alternativi i svi se tako, cijela moja porodica se leči alternativno. I rekla sam, to su prirodni proizvodi, ja smatram da ona treba da nastavi i dalje. Ali, eto, to je bila ideja doktorke koja je lečila. Sledeći mail koji mi je stigao, glasio je ovako, pošto je Elena na odmoru, ja ću pokušati da sa engleskog vam prevedem direktno obraćanje doktora Paula Claytona vama. Znači, ja sam 5 puta čitala da li je moguće, meni je to zaista onako bila velika čast. Dr. Paul Clayton je bio jako iznenađen, oduševljen informacijom da su naši proizvodi prosto
moram da kažem, izlečili, bez obzira što nisu lekovi, već hrana za naše ćelije, ali Zorica je potpuno zdrava osoba. I napisao je dalje u tekstu, Izin i Extent i svi ostali proizvodi koje mi imamo u našem asortimanu mogu da se piju doživotno. Tačka. To je bilo to. I ono što je izrazio, ako se dobro sećam, kada si mi javila, hvala ti na tome, da je pitao da li je moguće da je ovakva osoba imala kancer. Da, Sa ovakvim da. rezultatima. Tako Jeste. da podrška sa vrha dolazi jer time potvrđujemo da nam je stalo i da nam je svako bitan i niste slučajno u Zenzinu. I mi, ako svi zajedno radimo ovo što i Sneška radi, da se trudimo da pokažemo klijentu da mu je potrebno u ishrani, jer mi smo dokazali naučno da nam je ishrana loša sa prvim testom. A onda smo pomogli sa našim proizvodima da i terapija deluje. Tako da možemo očekivati samo da koristimo što duže ove proizvode i da očekujemo samo benefite. Hvala ti, Sneška, na tome. Slađana je tvoja prijateljica sa kojom si podelila informaciju. Jeste. Hvala tebi. Slađana? Dobro večer. Veče, pa ti si sve mlađa i mlađa, kad god te vidim. Hvala. Pa baš kao što si rekla, Sneška je ta koja je podelila sa mnom informaciju i ja sam zahvaljujući njoj ušla u Zinzino, prvenstveno da rešim svoj problem sa osteoporozom. I prvo si ušla kao kupac. Prvo si htjela da proveriš, čekaj da ja prvo kupujem, samo neću da se bavim time. Tako je. I odmah sam odradila test. Taj prvi test je bio 76:1 i naravno Sneška je preporučila da pijem Protocol Health plus Vivu i ja sam krenula sa tim. A nekako u to vreme taj naš sastanak je bio 4. decembra 2022. U to vreme su se poklapale i moje kontrolne dezintometrije. I ja sam 22. decembra odradila kontrolnu dezintometriju i skor je bio -4,7. I naravno, doktorka koja je pogledala rezultate, jer ja sam pre toga koristila od 2007. sve moguće te bisfosfonate što su mi davali. Čak sam i primala intravenozno Bunvivu na 3 meseca, a onda su mi to sve ukinuli, jer nikakvih boljitka nije bilo. I kad sam odradila tu 2022. godine tu dezintometriju, znači ja sam pre toga godinu i 2 ništa nisam koristila. Osim promjena ishrane i tako tu po nešto. I doktorka mi je preporučila da koristim Proliju injekciju koja se daje subkutano u stomak na 6 meseci. I naravno, ja sam odmah znala da to neću da koristim jer sam već krenula da pijem Zinzino proizvode, jer sam želela da se uverim u ono što mi je Sneška pričala. Naravno, moj test je stigao i pokazao je to, u međuvremenu test je stigao. I tako sam ja koristila proizvode i polako osjećala puno benefita. Prvo, glavobolje su se smanjile, bila sam smirenija, imala sam više energije, snage, smanjili su se bolovi u zglobovima, a sa stomakom, zahvaljujući zinobiotiku, sam stomak apsolutno sredila. Znači, ja nisam započinjala dan bez nolpaze, niti sam završavala dan bez nolpaze. I tako da se to polako sve sređivalo. I onda sam poželjela da te informacije da širim, da delim i onda sam ušla kao partner i danas i radim to zajedno sa vama i hvala vam na svemu tome. Hvala ti puno. Evo ovaj se žuti, treći se nadamo da će biti zeleni. Pa ja se nadam da ću uskoro da odradim i treći, ali nakon godinu dana korišćenja proizvoda kontrolna dezintometrija je pokazala da su se rezultati vidno popravili od -4,7, otišlo je na -3,9 i samo mogu da kažem da se doktorka onako sva oduševila, kao da vi koristite Proliju injekciju, kažem ne, kako ne,
Pa tako ne, pa čime ste, kaže, onda ovako popravili rezultate? Ja kažem, prirodnim preparatima. Samo me je pitala koji su preparati. Ja sam je rekla, Zinzino. Ona je rekla, samo nastavite tako. I čak na pitanje da li mogu sledeću dezintometriju da opet kažem kod nje, kaže, nema potrebe, vama lekar ne treba, vi se sami lečite. Kažem, hvala Bravo. puno. I Odlično. tako, to je ono nešto Pa, najbitnije i ja stvarno delim informaciju sa svima. I hvala ti puno što si tu i što si odlučila da sada tu informaciju deliš, jer si, nije da si dobila sigurnost da to tebi pomaže pa će pomoći drugima, nego si stekla i poverenje i tako je. veru da ti možeš pomoći svojim prijateljima. Znam da imaš puno kupaca i čestitam ti na tome i hvala ti puno. Hvala i vama. Dada Muminović iz Sarajeva je prijateljica koju sam upoznala na Like. Bogu hvala, pa sada postoje ove mreže, pa se možemo povezati sa ljudima slučajno, jel? Ako je nešto slučajno, 2016. ili 17. godine, žena mi sve što sam ja postavljala lajkovala. Ja je kontaktiram i zaista počela jedna fin odnos i prijateljstvo i interesovanje slično i nisam ni znala da je žena nekada imala kancer kože, pa je izlečila, u penziji je kao invalid, ima preko 60 godina i pre 4 godine, 2020. je imala kancer debelog creva i jetre. Žao mi je da večeras nije sa nama, ali njeno iskustvo imamo snimljeno. Ovo je njen rezultat koji je potvrda da pre nego što je otišla na operaciju i na intenzivnoj 7 dana, šta se desilo? 20:1 je bilo šokantno za nju, znajući da ona samo jaja od prepelice, da se isključivo biohranom hrani, da je pila neke kompanije, neću da imenujem sada, po 13 kesica multivitamina, svega što je moglo da se koristi. Pogledajte koliko je njen imunni odgovor i propustivost ćelijska membrana zarđala. Ona nije mogla da popravi sve ove parametre upravo zato što nije imala dobar balans omega 6 i 3. Nakon 4 meseca, pogledajte 1:9:1. Ona je pila 2 puta dnevno balans ulje, 2 puta zinobiotik, po 3-4 tablete Xtenda, Protekta, znači sve, zato što tada 2020. godine smo se konsultovali sa nekim kolegama iz Mađarske koji su imali iskustvo. Bogu hvala, 10 hemoterapija, njoj kosa nije opala, nego joj je porasla i svaki dan je išla 10.000 koraka, nije osetila ništa, osim pomalo je ruka bolela, ali je sve to prošlo. Ali to jeste su iskustva kod osobe koje imaju neki zdravstveni problem. Ali šta je sa zdravim ljudima? Šta je sa sportistima? Šta je sa ljudima koji izuzetno vode računa o svom zdravlju? Ja sam toliko sretna da sam upoznala Zorka Zlatopera iz Slovenije, koji na prvom sastanku je teo da se kladi da je on u balansu. Dobro večer. Dobro večer, Tatjana. Drago mi je da sam u vašoj družbi, drago. Pa kako si mi? Odlično, ja sam odlično. Ne sumnjam, vidim da si zelen sam. Da. Testu. Pa šta, kako se to desilo da taj prvi test bude baš takav kakav je? Kako si kazala, ja sam puno radio na svom zdravlju, nisam imao ni nekih problema zdravstvenih, ali imao sam sportske ozljede. I nije mi bilo tačno jasno kako tako i naravno život nije naključje i došao je kod mene test. A moram da kažem prvo da ja sam bio totalni nasprotnik svih suplementa, jer ja nisam verovao u ovo. Ja sam verovao u dobru ishranu, ali moram da kažem i to da danas moja ishrana nije takva kako je bila 2-3 godine.
nazad i nije ni takva kako je bila 5-10 godina nazad. Ja uvijek radim na tomu da bude bolje i bolje, zdravlje i zdravlje. I kad sam prvič uradio test, ja sam bio siguran da će biti i ispod 3:1 i da dobit ćem sve, da mi ne treba ovo. Tako da bio sam vrlo iznenađen, da. Moj test, kako vidite, bio je uskoro 37:1. A danas znam, danas mi je jasno. A prije 4 godine nije bilo baš tako. Tako da sam se malo ustrašio, a po drugoj strani bio sam zadovoljan jer sam znao da sam dobio dobar proizvod. Sjajno. Tako da sam bio siguran da će moj rezultat. Jer sam video toliko primjera da sam bio ja siguran da bude i moja krv drugačije slike nakon 4 mjeseci. I kad sam uradio drugi test nakon 4 mjeseci, bio je 6:1, 6,2:1. Još nisam bio zadovoljan, zato sam i danas još uzimam omega-3, Obale Balance ulje. I kod mene trebalo je 8 mjeseci da sam došao u balans. Tako da zavisi od jednog do druge osobe. I sretan sam da imam proizvod koji je praktičan, koji mi treba 1 sekundu da uzmem i efikasan. Isto sam sretan da možem to i širiti dalje. Ali nisu svi koji hoću da žele čuti ovu informaciju, a to zavisi od njih. A i to mi trebalo puno vremena da sam skontao. A danas mi nije problem. Tako da baš danas sam govorio s nekim psihoterapeutom koji radi već 30 godina u Franciji, ali on živi tu u istom kraju, rođen je u istom kraju kao ja. I malo smo popričali, i on je sportista, stariji od mene, i ima probleme sa mišicama, kazao sam mu. Dva efikasna, praktična primjera. Ja mislim da ide sutra ili nakon 5-6 dana 1 paket u Franciju, tako da... Bravo. Tako da. Ne moraš uvjeravati nikog. Ne više. U početku da, ali sada ne više. Jer ja znam što je dobro. Ako oni neću, njihov problem. Mi danas ne da mi se više da puno govorim o nekomu šta radi. Ja to uzimam već 4 godina. Moje ćerke to već uzimaju. Ako ne bi bilo dobro, ja ne bi dao nekomu koga volim najviše da to pije. Tako da ako hoće slušati, ok, ako neće. I povrede nema više? Puno manje. Jer si ti profesor tenisnog, ali istovremeno znam da imaš svoju školu tenisa. Da, imam svoju školu tenisa, isto radim i u školi. Tako da bio sam... Puno fizički aktivan. Kako? Puno fizički aktivan. Svaki dan. Svaki dan. Tako da najviše promjene bilo tako na tijelu, isto nohti. Isto kad sam radio, kako se kaže, pukli su mi zglobovi. Aha. Uvijek sam čuo kad sam radio sklekove, uvijek su se mi čuli. Da, uvijek. Danas ništa. Pa podmazao si. Ti podmazao jer sam trebao podmazati. Vidi se rezultat da nije bilo baš dobro. Ali to si lepo rekao. Sada ljudi dolaze tebi. Da. Oni koji treba da dobiju informaciju doći će sami. Ne moramo mi Oni koji žele, da. Da, oni koji su otvoreni. Da promene nešto, da vide, jer razmišlja o tom. Upoznamo potpuno nepoznate osobe koje nam mogu verovati. Ja sam tako upoznala Igora Zorića iz Novog Sada. Hvala ti, Zorko, što si večera sa nama i što si podelio ovu informaciju. Igora Zorića kao neko ko vodi računa o svom zdravlju i vodi računa o zdravlju ljude oko sebe. Dobroveče, Igore. Dobroveče. Ja se izvinjam što nemam kameru. Kompjuter mi je star, treba da ga menjam uskoro, ali imate tu moju sliku koja nije toliko ni bitna da bude uživo. Tanja, zahvaljujem ti se, vidim da je moj mentor Željko Lukić
sa nama. Da. On je ono glavni odgovorni, ono krivac zašto sam ja uopšte u ovoj priči i mislim da će mu do kraja života biti zaista zahvalan. Tanja, naravno i tebi, koju sam upoznao još pre 4-5 godina, čak smo pili kafu u potpuno drugom nekoj drugoj, kako da kažem. Ali ništa nije slučajno. Ja se slažem sa tim, da. Kako je počelo to sve sa Zinzinom? Počelo je recimo kao slučajno, tako što sam upoznao Željka, koji je jednostavno došao u Novi Sad, došao je da me posjeti, zato što je bio jako interesantan čime se bavim, jer imamo zajedničkog prijatelja. I onda mi je na jedan vrlo ultra profesionalan, ultra nežan, ultra nenapadan način jednostavno predstavio proizvode iz Zinzina ulja. Ali to je tako uradio da je meni žao što nisam mogao to nekako skriveno da snimim, da imam da puštam i da mogu da učim iz toga kako se to u stvari radi. No, sve u svemu, on je predstavio mi ulje Zinzino i ja sam ga zamolio da bi to ja vrlo rado da probam, jer ja sebe smatram, bar sam odmah smatrao da sam izuzetno u ravnoteži, da sam zdrav, vegetarijanac već 40 godina, aktivno se bavim jogom, sportom, meditiram više od 35 godina. I Željko je jednostavno mi donao i to vegetarijansko ulje. I to vegetarijansko ulje se u stvari ispostavilo da je najkvalitetnije ulje koje Zinzino u stvari ima. A to mogu da zaključim po rezultatima koje sam dobio za vrlo kratko vreme. Moja supruga isto, njeni rezultati su bili 79. Zaboravio sam da ti pošaljem njene. Ali dobro, verujemo ti. No. Počeo sam da pijem ulje i ono što je najinteresantnije bilo što sam tih nekih prvih 4-5 dana jako sam bio umoran. Jako mi se spavalo i pitao sam se ja šta je ovo, mislim, kako je ovo ulje, mislim, sve je to u redu, zdravo i tako dalje, ali ja jednostavno nisam mogao maltene da funkcionišem koliko sam bio umoran, koliko sam bio malaksao. I onda sam u stvari shvatio da ulje u stvari počelo da radi i da je krenuo taj vrlo snažan detoks koji je vrlo brzo i prošao. I ja sam za vrlo kratko vreme počeo se osjećam sve bolje i bolje. Čak sam u par navrata sam zaista osetio, ovo ne preterujem, zaista je tako da kad sam popio ulje, svaka ćelija u mom telu, osetio sam svaku ćeliju kao da se svaka ćelija bukvalno raduje. Zato što je u tom momentu biva zaista ishranjena s onim što je najviše potrebno. Tako da sam ja maltene sam sebi našao u situaciji da jedva čekam sledeći dan da uzmem još jednu dozu ulja. Što se tiče svih ostalih tih nekih sporednih stvari koje nisu tako ni sporedne, mnogo više energije imam, sam dobijao, treninzi su mi izuzetno eksplozivni, ne umaram se, ne pijem ništa drugo, bukvalno sem Zinzina ulje. Mnogo bolje spavam, mnogo sam fokusiraniji, tako da kažem. I ono što je najinteresantnije, oči koje su znale da me peckaju, toga više isto nema. I vid mi je mnogo oštriji. I nakon svega ovoga, ja ne mogu da kažem iskreno, Zinzino ulje je promenilo moj život. Nije promenilo život uopšte. Moj život je dalje bogat, interesantan i neverovatan. Ali ja sebe samo pitam, Igore, kako si ti mogu uopšte da živiš pre nego što si počeo da uzimaš Zinzino? I ja zaista nemam nameru do kraja života da prestanem da ga uzimam, zato što smatram da je Zinzino kompanija napravila remek delo. I da je ovo bukvalno tečno zlato. Tako, to je sad od mene. Još jednom se zahvalim Željku, koji to tu sluša. Se zahvalim tebi, da se zahvalim čitavom timu. I hvala što si me pozvala na ovaj Zoom, što si me ubedila da dođem i da sve čujem i da podelim svoje iskustvo sa vama. Hvala ti, jer puno znači iskustvo, jer znam, potrebno je svakome od nas da ima potvrdu. A ne moramo nikoga mi uveravati. Nauka je potvrdila, a mi samo pokazujemo. Priroda leči, a mi samo pomažemo. Tako je, da, slažem se. Tako da hvala ti izuzetno
odlično iskustvo i verujem da je i supruga zadovoljna i da svi. Jeste, veoma je zadovoljno, da. Nastavljamo da pijemo ulje i da, to je to. Hvala ti puno što si tu i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vama 22. svima. septembra čekamo vas u Beogradu i da se međusobno i upoznamo. Jedva čekam, da. Drugom i Hvala, sve najbolje, prijetno. hvala ti puno. Sljedeće iskustvo, naravno, kada krećemo od svojih najmilijih. Stalo nam je da nam veruju, stalo nam je da pomognemo najmilijima. Katarina Danilowska je moja rođena sestra koja je odbijala da koristi proizvod. Jer kaže, ja pijem nešto drugo. Ne treba meni. Da. Onda je doktorka Sofija Krstiska, naša kuma, počela da koristi. Ona je doktor, ima svoje 2 poliklinike i ogroman broj pacijenata. Možda je i ona doprinela, možda i moja upornost, kada sam sestri uzela krv onako na brzinu, rekao, ajmo da vidimo tvoj test. Test je pokazao 70 i nešto prema 1. A ona je počela da koristi ulje. Što znači, budite uporni za one koje volite. I ne odustajte. I hvala ti, sestra, što si tu. Jel me čujete? Da. Dobro večer svima. Da pozdravim moje prijatelje. Odavno nismo se vidjeli. Zahvalna Zizinu i za to što sam stekla prijatelje od Triglava, i Zorko, i Snežana, i Marija, i sve vas volim. A Nadu? Nemoj da mi zaboraviš, Nadu. Ne gledam sve, jer slušam, odavno nisam bila na Zoomovima, bila sam sa unucima, sa 3 dece od 11 i 9 godina i još 4 od prijateljice i ja sam bila neumorna. 22 dana i svi me pitaju, kako kaže ti izdržuješ? Pa rekao, imam si ja tamo nešto što si pijem, što treba meni. Isto mogu da se pohvalim da ne pijem više ENAP lekove za pritisak, odavno. Moj test je bio, nisam napravila kontrolni, osjećam se dobro. Drugo mogu da se pohvalim što sam pomogla mojim prijateljima. Možda nisu veliki broj, ali i ja sam sama iznenađena. Ovo je test koji je bio rekordan iz našeg tima. 234 prema 1. Znači, svi su nalazi u crveno skroz. Tako da propustivost ćelijske membrane 28 u minusu. Znači, dok dođe do 0 treba puno. Ali kako se desilo to? Znači, to su moji prijatelji. Njen otac od ove devojke, od ovaj rezultat, imao je moždani udar i cela desna strana je bila oduzeta. Jeste. I oni su vidjeli na Facebooku da ja nešto objavljujem, pitali me, rekao, ja moram da dođem ovo kod vas. Da vam objasnim i bilo je tad i ona akcija sa dupli paketi nešto i oni su odlučili, a njihova ćerka od ovaj test, 32 godine, ona se lečila kod Angelče, ovaj doktor, oni ga poznaju, kao mala, imala je epileptične napade. Sad nema to, išla je u normalnu školu, čak se upisala i na fakultet, ali jedan događaj sa jednim mladićem i kao depresija i oni ne znaju tačnu dijagnozu. Devojka je sad povučena, leči je neuropsihijatar sa antidepresive i majka njena kaže, ja mislim da još više mi dete zapada. Ajde, rekao, da uradimo mi
i njoj test. I kad je došao test, ja mislim da u svetu ne postoji veći. I kaže ona, šta znači ovo? Pa rekao, i to što pije ne deluje. Džabe pije. Znači, a to su sve skupi lekovi, priča ona meni. Počeli su da piju i pa 4,5, možda i 5 meseci je prošlo. Ja ih zovem na mesec dana, čujemo se zbog robe što stiže da im dam. Pa kaže, ne vidim neku razliku kod nje u ponašanje, u nešto. A njen tata, ne znam da li sam ti poslala, mislim da sam ga snimala. Mislim da sam poslala video. Jes, da. Da. On je počeo i ruku da mrda i da ustaje, sam sa štapom da hoda. Kaže, lepo spava, mnogo se lepo osjećam. Ja sam onda predložila za nju da uzme i health protokol. Ali nisam mogla da ih ubedim. Kaže, pa šta će to, pa možda ona pije i nisam htjela da navaljujem, jer sad kad smo uradili ovaj drugi test i kad sam joj se javila da kažem da je 31:1, da je to velika razlika za 4 meseca. Kaže ona, da, pa možda je greška. Rekao, slušaj Suzana da ti kažem, ja sam bila u Oslu, bila sam u laboratoriju i slušali smo kako se radi test, zašto su te 2 kapi. Prvo se radi iz jedne kapi i onda se radi ponovo ista ta procedura da bi bili isti rezultati. Ako slučajno nešto ispadne da u procentima da nije točno sve tako, onda traže da se ponove test. Rekao, za verodostojnost testa ja ti garantujem. Ali ona opet ne može da shvati kako je to moguće. Rekao, možda kod nje ona nije bila nešto sad da ne boli nešto pa evo prestalo da boli ili takva bolest neka. Ali kažem da treba bar godinu dana da pije i da ubaci i zinobiotika, a pila je i Vivu. Vivu je pila devojka. Pa i to su isključili, kaže, pa nema džaba, ništa mi to. Ne vidimo neku razliku. Ali za mene je to ne dokaz, nego ja uverujem da će za godinu dana biti bolje. Verujemo da hoće. Isto da. Da, ovo je naša sestra Anita Boškovska, koja u periodu kada je sestra počela da radi, ona je mlađa od nas. Nažalost, 5 godina. Da, 5 godina je mlađa od mene i onda ona ima sada skoro 50 godina i žao mi je da večeras nije sa nama, ali kada sam čula da prolazi kroz hemoterapije, da nikome nije rekla, ono što je sestra uradila istog trena je odnela zinobiotik i premium ulje. Nakon toga i Vivu. Nakon toga ona je sama svedočila da je svaku hemoterapiju sve lakše i lakše podnosila, što nas raduje, i ove 2 fotografije su sada njene, evo, nije prošlo ni... Da, sada je ona isto zdrava i porasla je kosa. Da. Piše pesme, poeta je izuzetno osoba i verujem da će 22. septembra, ako možete da dođete zajedno, bilo bi mi drago da se vidi. Potrudit ćemo se. Eto, hvala ti puno. Ovo je naša majka. Pandora Todorovska, 81 godinu Skoplje. Ja neću pustiti ceo njen video, ali ona, iako kopa, ima crveni lak na noktima, voli sebe i naravno u penziji je.
I stvarno nakon korone je imala jako veliki izazov. Ovaj video mogu podeliti svakome ko hoće pojedinačno da čuje i da vidi, ali toliko energije ima da i ja, sestra, zajedno ne možemo da je stignemo. Tako da, drago mi je da je ona dobra. Pomognite vašim najmilijima, koliko god možete. Večeras je sa nama i bračni par Lukić. Kada sam prenosila informaciju na jednom sastanku preko Zooma sa Željkom Lukićem, iza se pojavljivala neka devojčica. I on kaže, to bi supruga. Ona sva onako nasmejana, pa je imala toliko pitanja, pa toliko sve joj se dopalo. Pa sutra da smo ponovo mogli da pričamo o tome. I Draginja, dobroveče. Nećemo Željka ništa pitati. Ne znam jeste čuli, dobroveče od mene. Pozdravljam sve prisutne. Drago mi je da mogu dati neka svoja iskustva, jer hvala Bogu osjetila sam puno poboljšanja na sebi, što pokazuje moj rezultat. I stojim iza toga da je bitno da se odradi test, jer on je pokazatelj koji jednostavno čovjeku daje krila. Onda mi čitaš misli. Taman sam htjela da ti pitam, da li bi ti sve ovo pila ili bi rekla, ma daj da probam nešto drugo, da nisi test napravila? Pa ne bi. Ne bi, inače ja nisam tip koji puno vodi računa o sebi, mlada sam, nisam imala nekih posebnih problema, pa nisam od mladosti ništa posebno koristila, ali jednostavno godine kako dolaze, problemčići dolaze, slažu se, mada uz Željka sam počela nešto da si primenjujem, ali ne u toj meri koliko Željko vodi računa o sebi, u svom zdravlju i voli sve da sazna, sve da primeni. Tako da nisam tip koji koristi, a da nisam odradila taj test i da mi nije pokazao, mada moj prvi test nije bio toliko loš, u odnosu sad kad vidim koliko ima loših testova i rezultata, jednostavno... Test nije bio loš, ali se je desilo da moraš u hitnu, pa se je desilo da moraš sa 2 ruke da menjač u rikverc ubacuješ, pa se je desilo da ne možeš ujutru da ustaješ, pa se desilo da si imala nadimanja, pa... Velika je lista, da, svega toga što nije dobro. Jednostavno da, jako puno problema je sad kad se nabrajaju, jako puno tegoba koje čovjek misli dolaze s godinama, ali ne vidiš neki izlaz iz toga, razmišljaš, ja sam razmišljala šta ću ako sad osjećam u 50. godinama, tad sam imala, kad sam počela osjećati te prve neke tegobe, reumatskih problema i svega sa kostima i sa zglobovima. Šta će biti ako dočekam neku starost, na čega ću ja izgledati, šta će to biti. Međutim, evo, hvala Bogu da smo dobili informaciju, da smo počeli koristiti, da poboljšanja su krenula. Od prvog dana kad sam uzela Zinobiotik, osjetila sam taj prvi dan, prvi put poboljšanje, opušten, izduvan stomak, jer sam imala problema sa nadutošću i sa jednostavno težinom u želucu nakon jela. Tako da, eto, prve rezultate nakon prvog uzimanja tog napitka čarobno koji daje, pomaže, opušta, jača imunitet i sve drugo što on čini. Poslije toga sam počela, što ja znam, nakon možda mjesec dana sam osjetila poboljšanja u zglobovima prstu, jer sam jednog trenutka, 10 dana me držalo taj neki bol u zglobovima u prstima, da jednostavno kad sednem u auto da ubacim u rikverc, ja nisam imala bol u prstima, nisam imala jačinu da mogu da pomjerim rikverc, menjač. Jednostavno sam morala sa 2 ruke da to obavljam i
kasnije, kažem, evo, krenula su poboljšanja, tako da sam osjetila puno gibkije prste, drugačije ujutro buđenje, pre mi je bilo u jesen, u proleću, u tom nekom prelaznom periodu, otečeni zglobovi prsti, šake, lakta, ramena, svi, znači, zglobovi bolni, teško, sve, dok se ne razgibam da mogu funkcionisati, tako da sad tih tegoba više nema. Sve je puno drugačije, gibkije, podmazano, koristila sam. Ne škripi više ni kao vrata, jel? Da. Da. Ja znam da imate puno iskustava i u porodici i u krugu prijatelja i hvala vam na svemu što radite i verujem da ovu zajedničku misiju ćemo produžiti da pomognemo što većem brojem ljudi. Svaki dan jedna osoba može saznati od nas i ne trebamo ćutati jer ovo nas inspiriše da pokažemo ljudima da mogu sa garancijom imati bolji i kvalitetniji život. Samo ako poprave ćeliju. Tako je. Eto. Hvala puno, pozdrav Željko, da li hoće da doda nešto gospodin? Ne, dobro, samo vaše ovog puta. Posle vas dve žene, ja ostanem bez reči. Hvala ti puno. Ti govoriš delima. Sa nama večeras nisu ovde jer Vesna čuva unučiće, ne znam da li je ona tu. Mi znamo da je njena ćerka u trudnoći koristila i sa jednim i sa drugim detetom, Bogu hvala, zdrava i trudnoća i još zdravija deca, tako da je htjela da podeli sa nama ovo iskustvo, a Ibrima Tutić iz Makedonije je trenutno na putu iz Novog Pazara, Kosova, deli informaciju i širi ovu blagoslov, jer je zaista tako. Imati u rukama informaciju koja može nekome pomoći i promeniti život je čist blagoslov. Također Nada Mijatović iz Bijeljine je tu žena koja već 2 godine nesebično deli svaki dan informaciju. Prvo je pomogla sebi pa i drugima. Gospođo Nado, ste nam tu? Pa, tu sam. Da li se čujemo? Jeste? Dobro večer svima. Dobro večer. Pa nisam očekivala poziv, ali eto tu ću. Pa ne mogu da vas zaboravim da vam posla i da vas preskočim. Odlično, hvala puno. Da li je sad bitna informacija o proizvodima ili nešto vezano za biznis? Šta god, iskustvo, spoj zdravlja i biznisa. I biznisa, odlično. Pa iskreno rečeno, znači, ja sam prvo radila test, meni je to bilo jako važno. Do sad nismo imali takvu priliku da možemo bilo kakav proizvod, znači, da testiramo. I upravo zbog toga mi je bilo jako zanimljivo šta će da pokaže taj test. Ja sam inače osoba koja voli da vodi računa, znači, koliko toliko o svojoj ishrani, o načinu života uopšte. Uvijek sam koristila neke suplemente, nekad više, nekad manje. I onda kad sam radila test, moj rezultat je bio 28 u odnosu naspram 1. Nisam bila naravno zadovoljna i počela sam koristiti sve naše proizvode. Ono što je mene mučilo jeste koštano-zglobni sistem, čiji prosto sam imala tikvu stobolje zadnjih 10 godina, intenzivne bolove u koljenu, u lumbalnom dijelu leđa i posebno, znači, ovi sitni zglobovi šaka. Znači, prosto sam imala tu ukućenost i noću i ujutro posebno. Noću me čak budio bol po 2 puta. Ja sam jedino mogla da uzmem analgetike, a znam koliko su oni štetni i opasni. U principu, znači, nisu mi puno pomagali, možda samo trenutno. Međutim, kad sam ja počela da koristim kompletan health protokol, znači sve ono što je meni neophodno i za crijeva i za mozak i multivitamine, a posebno, znači, pod 1 omegu, koja jeste suština za naš balans, za našu ćeliju, da bukvalno
očisti te toksine, da uradi tu detoksikaciju, da podmaže našu ćelijsku membranu, znači to jeste suština, možemo uzimati bilo šta, ako naša ćelija je blokirana, ako je naša ćelija zarađena, znači bukvalno sve što bi to uzeli može biti najbolje kvaliteta, se neće usvojiti na ćelijskom nivou. I ja sam zaista posle možda nekih mjesec dana korištenja već osjećala boljitak, manje me znači bolo koljeno, mada sam ja mislila da je to genetika, pošto moja majka je 20 godina patila od koljena, jel? Pa sam mislila to je logično da i mene boli, međutim nije, ništa nije logično. Znači već su mi prestali bolovi u koljenu, leđa me više nisu bola, ustajala sam jako lagano, komotno, znači bez bolova, a ono što je meni posebno bilo bitno jeste da su ti sitni zglobovi prestali da me boli, da je ta ukućenost bivala sve manja i manja i posebno otoci i neke kosti koji su se pojavile na tim sitnim zglobovima su počeli da se smanjuju. Znači ja sam imala te neke izrasline, znači kao kost i na zglobu, i na koljenu, i na ramenu. I meni je bilo jako čudno kad sam ja vidjela... I koliko to čovjek može da trpi. To je fascinantno. Da. I to ali se nema vodi i misli tako treba, pa možda ga pusti, pa šta preduzeti u tom slučaju? U stvari, inflamacija koja se odražava u vidu bola. To je taj upalni proces. Upalni proces, upravo to. I zaista sam sretna, znači nekad bi se slikala prosto, onako slika izađe odlično, ali moji zglobovi su bili jako natečeni i svaka slika na koju pogledam je prije 5 i 10 godina, bila je strašna kad vidim te moje zglobove i te moje ruke uopšte koliko su bile, znači i natečene i uvećane i tako dalje, znači tako da mi je to bilo jako neprijatno i pokazati tu sliku. A danas zaista moje ruke izgledaju odlično, što je najbitnije, nema bolova nikakvih, funkcioniše fantastično. I u principu, znači nešto što zaista sam poslije 120 dana uradila kontrolni test, bio je 8:1, možda bi nekad preskočila, znači ulje da uzmem neki dan, ali u principu, znači ono što je meni bilo bitno da sam se ja to odlično osjećala i da su rezultati i za samim tim, znači, bili adekvatni tome. Ono što bi posebno naglasila jeste da je meni bio jako bitan i biznis, znači ja sam osoba koja je došla u penziju, čija je penzija jako mala. U principu nekako sam doživjela neki blagi šok, jel? Samim dobitkom te moje prve penzije i ja sam stalno razmišljala šta bi to nešto bilo što bi se dodatno bavila i onda sam dobila poziv od moje prijateljice iz Italije Cece za jednu odličnu informaciju i naravno sa Tanjom sam se sastala sljedeći dan, znači bukvalno smo se onako konektovali istog momenta, znači ja sam se oduševila i sa Tanjom i sa njezinom harizmom, sa njezinim pozitivizmom, sa divnim stavom i isto tako i sa Cecom i onda sam ja donijela odluku da uđem u posao, ne pitajući ništa nikako, znam da će doći rezultati. Moje jedino pitanje bilo je šta je to moja obaveza. I zaista, znači od tog dana Tanja je došla u Bijeljinu, odradili smo sastanak cijeli dan, jel? Imala sam neki 20 kontakata i to je odmah donijelo rezultat. Sljedeći dan smo imali, znači, 2 partnera uključena, imali smo nekoliko kupaca, intenzitet se nastavio i dalje istim tempom, tako da sam do kraja mjeseca napravila sjajan rezultat, nešto što je možda i prije mjesec dana fast start, koji mi je donio moju zaradu od 1000 eura. Znači, to je zaista nešto što sam se oduševila, to je znači nekih 5 mojih penzija tog momenta i vidjela sam da funkcioniše i proizvod i biznis i onda su moje kolegice i moje prijateljice koji su ušle zajedno sa mnom u biznis nastavila dalje, znači tu jednostavnu duplikaciju, a to znači pozivali ljude, radili termine, znači uz pomoć naših mentora i Cece i Tatjane. To je zaista jednostavno, što možemo od početka imati pomoć, to je fantastično, ne moramo ništa znati, bitno je da koristimo proizvod i da imamo naše mentore koji su zaista izuzetni. Hvala ti puno na svemu što radiš, ti si na svakom eventu, na svakom sastanku, na svakom Zoomu, uvek dovodiš svoje ljude i verujem da će tvoj uspeh tek sada doći do izražaja. Hvala ti puno na divnoj pomoći, znači imamo divnu mentorsku liniju, ja kažem jesmo u najboljem timu na Balkanu, što je činjenica, znači imamo najbolje ljude koji nas uče, koji nam pomažu i koji zaista svo svoje znanje i svo svoje iskustvo prenose svima nama. Hvala puno.
Hvala ti puno. Hvala svima. Kaže Arhimed, dajte mi tačku oslonca pa ću da pomerim celu zemlju. Šta mislite? Ko je ova poluga? Da li je to Zinzino? Da li je to test? Da li je to proizvod? Ili ste vi? Vi ste ova poluga koja može pomeriti sve. Upravo sa prenošenjem informacija i vi to radite. Hvala svima koji su doneli pravilnu odluku i tu su sa Zinzinom i znam da će ostati zauvek kao korisnici ili kao partneri i korisnici koji će deliti informaciju. Ovo je bila vaša najbolja odluka ikada, kao što ste i dokazali. Pridružite se našoj zajednici, postanite ili korisnik ili savjetnik i ako se nalazite u bilo kom gradu, u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji, Hrvatskoj, Sloveniji ili bilo gde na svetu, postanite deo naše predivne zajednice i hajde da zajedno napravimo nešto dobro za druge. Ali, naravno, prvo pomoći sebi. Zašto je Zinzino dobra odluka? Inovativna metoda, online poslovanje na 5 kontinenata, sistem baziran na kupce 80-20, prirodni proizvodi, najveći stručnjaci iz MLM-a, korporacija, podrška, vizija, misija, edukacija, jedan tim, putovanje i nagrada. Da li znate kompaniju koja vodi 600 ljudi svake godine i 700 na odmor i da im plati? Pokažite mi firmu koja to radi. Upravo naša kompanija nam nudi mogućnost da do 1. novembra osvojimo putu na Tajland i u martu mesecu da budemo na letovanju sa kompanijom i da upoznamo sve naše kolege iz celog sveta. Vredi li? Naravno da vredi. Jer svaki pojedinac u pravom okruženju postaje izuzetan. Probudite najbolje i drugima i dobrodošli u naš tim. Hvala vam na svemu što ste podelili večeras. Hvala vam što ste ostali do kraja i verujem da će vam ovaj Zoom koristiti, da ćete ga prenositi dalje, da novi koji su prvi put sa nama dobiju potvrdu da nisu na početku. Mi ovo nismo imali kad smo kretali. Jesmo verovali nekome, ali sada možemo verovati sebi. Jer samo ako smo mi dobro, možemo pomoći drugima. A vi ste svi odlični, to me raduje. I hvala vam za sve što radite i radujem se svemu što nam dolazi zajedno. Ljubim vas i volim puno. Laku noć.